stari Garac. Kiče, Pavkovića, još se drži. A, Zukušiću. Nisam se pobio i puno šampiona i bacio. Znači, ne ide on do kraja, a? Ovo je... Znači, kovo tvoja tracu, malo. Tako, ali? Nije to. Nema rovo, vidi se da više. Garac, stari Garac. Vidimo Lugu. S Lugovo napadaš Goricu, jel? Pobošt jednom na Goricu. Koliko vaga ti, Lugu? Koliko vaga? 130 je dobro. Ima to ranci da je 130. Ma ne treba, ne može da vaga. Lugo, dobro. Dobro je se bude, nema što. Gdje je Rajki, Garinča, Garinča? Neće Rajko kod vas. Neće, ovo će ovo baš te od mene uzima. Ovo što on ne polaže velike nade. Ja. Pa su ne ide držiti. Da vidim ovo. Traja njega, ja to bolje svako pomalo vidim. Od Rajka Pavkovića. To je tu, znači, mašinerija od Verdića. To je glavni mentor. Glavni mentor. Ne treba mene slušati, 100%. Nemoj Kiču, brate, ovaj Kič, ako budeš do kuća slušao, nema te niđara. Nema te niđara. Legenda, Garac. Od Verdića. Još se ne da. Ali godine rade svoje.